A zamisli, odjednom počeli da dolaze neki ljudi. Šta kažeš? Selo da Bog sačuva. Pa, radit ćemo to što je Toza i napisao u pismu. Gospodine Pacio, ja vam toplo preporučujem da pustite dugački crn. Celo selo ispira usta sa nama. A on i ona njegova kurvetina nas i dalje ponižavaju, pa dokle? Jebeli ti majšu, jebe, blesamo! Jebeli ti neko, jebeli ti neko! Nema se ljuti se. Bio sam u guži. Pa i ranije si bio u guži, pa si se barem javio. Živela Baranda! Ajde, ajde, ajde. Ajmo, živela Baranda! Ajmo, trening je završen. Počonit! Svi! Kad bi ti došla, sve bi procvetalo. I ja. I Baranda.